Ćao svima. Mi smo igrali neko vreme. Obaveze kući na poslu. Tako da i neće mi biti neko vreme u narednom periodu od nekoliko meseci. Danas opet Sonja Ranked, novi game mod je u toku. Vidjet ćemo znači kako on funkcioniše. Stvarno ga nisam igrao. Vidim da i svi kažu da je tek danas krenuo, tako da, evo ga već psuje neko. Da vidimo samo, znači ja sam sa Jinxu na botom lane-u. Pivo je tu, drugari. Mislim, kamera nije uključena, pa nema što vidite. Uglavnom, igrit ćemo malo, vidjet ćemo kako. Prva misija. Znači, što se tiče novog game moda, u pitanju su misije. Videli ste da je i 10 ban stupio na snagu, sistem od 10 banova. Ono koji mene najviše nervira je Fizz, njega sam imao pravo da banujem, pa sam tako nešto, to sam i uradio. Tako da... to je to. Znači, što se tiče misije, zaboravio sam da kažem, ne znam u čemu se radi, pročitao sam samo da mi prve misije da moram da bilo koji matchmaking game pobedim, da bi ostvario pravo na ikonicu i onda potom koliko sam uspio da pročitam na sajtu, znači treba da igram sa ikonicom ili Yasuo ili Rivena kako bi dobijao neke tokene, orbove, bilo šta. Tako da, vidjet ćemo kako će game da protekne, nadamo se pobedi. Poželite mi sreću i naravno čujemo se nakon meča. Odlučio se možda malo, ne bi bilo loše da iskomentarišemo, vidjeli ste grešku koju sam napravio. Postavili ward žbunu kad sam stao skroz ovde dole na dnu, a blitz nije pokušao da me pula. Tako da, postavio sam da je tu u pitanju ništa drugo do ward, naravno umjesto budala da sam tako, to bravo. Umjesto da sam iskulirao, ja sam otišao onako prilično agresivno da odradim jedan Q na Caitlyn. Naravno me pulo, morao sam da odradim flash kako bi se spasio, oni ne bi dobili first kill. Ček samo da kastujem jedan ward ovde da se izvučemo, pošto su nam pobili sve minione. Dobro je bilo, hvala Bogu da je bio Warwick tu, pa da uspio malo da ih pušujemo više onamo ka njihovom toweru, ali... Evo, to, dobro, do duše, ja vidim, 2 na 1, i bilo je na kraju trade 1 za 1, što je u neku ruku dobro, ali... Bože moj. Daj čovječe, nemoj da me smaraš, bre, vidim. Thank you.
Mora se izvučem skroz, znači minijusi su me nagludali najžešće. Ovaj moram do baze. Da li ćemo ići s ovim za početak dok ne bude tu malo više ovaj. Znači, sam dobro shvatio njihov ovaj nocturni džangler. Evo vidite dva fira šta se desi kad se osvrtnu. Ovo njihov nocturni džangler i ovaj već ima dva kila, što nikako nama ne odgovara, ali jebi ga. Možda malo kasnije što se tiče ovaj levela XP-a, ali ok, ovo je sada to nije loše. Ne volim igra protiv Blitza, znači vrlo lako puluje i ovaj, na kraju uvijek izgubite flash ovaj, da bi se izvukli, ali postavimo ward ovde gore da se zaštitimo. Da. Znači, uvijek se trudite kad igrate protiv Blitza, kao što ste videli malo pre ovaj stanik za minijona, ali on kad pokuša pulo je kulo će minijona, neće pulati vas. Uspio sam da spasemo. Ovo je bilo za očekivati da će da jumpa od nekog do nocturna. Nije očigledno vidio da imamo ward u žbunju i nije bio spreman ovaj. A Orianna nije odradila wardovanje sa sve strane i naravno Lux i Warwick su to kaznili. Opa, Bato. Malo poke. Ja se moram.
Moram da nazvam u bazu. Čekaj samo. Pošto ćemo negde ovdje. Tako. Ovo sačke se pušemo ovaj. Ništa. Ništa za ništa. Eko, brate. Jinx, brate. I naravno sad sam i ja poginuo zbog sam odradio Jinx, what the fuck. I naravno izgubili smo toranje. Ne znam da li su u prednosti. Ovaj... Uff, jaj čoveče, znači... Moja greška. Moja greška. Mora im čitati. Mora promeniti. Strašno. Nego igramo ranki. Za ulazak. Stvar ne igramo za ulazak, igramo ranki. Dobro, dva. Fali mi je zgodno na plena. Baš dugo nisam igrao govno od rankina.
Ovo je bilo baš... Uff... Ovo je bilo baš gusto. Samo naš AD carrier ništa, brate. Nula je. Nas fajti na severu fajti, znači na top lane. Bravo mačak, 2 na 1, ovo je bilo tako jako. Samo ga auto-tak, znači. Emicu.
With perfect tempo, an ally has been slain. Quarter time. Adagio, summoner. Drugari, izvinjam se, možda sam stavljen u njih. Oj, super ga zove. Tako da, da ne morate slušati baš sve. Oj, znači videli ste, napravio sam nekoliko grešaka. Nisam mogu skoncentrišen na ovaj, na... Nisam mogu skoncentrišen na igru, kao što ništa. Ništo sad ne mogu, znači da se skoncentrišem, a to je prosto zato što znači pričam sa vama, odnosno pričao sam sa ženom i sad igram. Uglavnom, znači videli ste da sam pokušao i da sam, kako se zove, znači kupili smo Redemption i znači spasao sam tu nekoliko ljudi, dao sam sve od sebe, znači to je to, bla bla bla, hvalim samo sebe do jaja, brate, imamo vremena da odradimo barona.
mislim da smo prilično dobro ovo odradili, baš smo ih napumpali žešće. Ne mogu da kažem da sam ja tu prednjačio, ali svaki se nalazi ovaj neko to odradio da što mi treba. Ja sam se nalazio kad god sam mogao ovaj da pomenem, da zakrivujem. Mislim da to bilo baš našo, da ja je. Sad je ovaj visinu nazad. I da vidimo šta ćemo, znači Shin i Hydra Whisper. Čekaj samo, opa, menja i jedan Ward Control, idemo, idemo mačko, nisam ga kupio, zašto ga nisam kupio? Idemo mačko, idemo! Ne, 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 sačekaj da dođem, sačekaj da dođem, sačekaj da dođem. Sačekaj da dođem. To je to, gospodo. I jedan ovde, jedan ovde. Samo što je jedan ovde. Opa, bato, idemo! Kako je ovo bilo prejako! GG, predali se! To je to, maco! Kao što vidite, uzam stil pivo! Samo moment, uključimo kamericu. A!